Vidim ovde dosta ljudi. Dobar dan. Očigledno da imate problem. Pa imamo od kako s jedne strane dobro. Od kako su tuneli počeli da se prave od nacionalnog interesa, ja sam svojevremeno predložio da ćemo i mi lopatama ako treba da pomognemo, ali da ne uništavaju ovoj sirotinji što je stekla neku kućicu, kanalizaciju, da ne uništavaju njihovu imovinu. Putevi su nam tu uništili, cevovodi polomljeni, kanalizacije, skrenuti tokovi kanalizacije i sad ljudi imaju problem. Dobro, ajde sad mi objasnite. Vaša, vi stanujete tamo? Ja živim gore, dobro, tu su ovi ljudi, da. Znači to je naselje Sarlak, tu imamo tri kraka kanalizacije. Ona dva ole male funkcionišu, ali voda nam je skrenuta, jer ne može to da ispira. Kanalizacija je išla gde? Da, kanalizacija je išla u ovaj potok, da napomenem. Kanalizacija jeste nelegalna, jer naselje je nelegalno. Dobro. Ali ljudi hoće da to sve legalizuju, ali ona mora da funkcioniše. Ako smo vratili legalizaciju pre 74. smo vratili. Dobro, neke imaju, neke nemaju. Izazivamo sanitarni problem. Znači njima je izgovor nelegalna kanalizacija, nelegalno naselje. Dobro, evo vi imate legalizovano. Imamo, jeste. I gde je vaša kuća? Eno je gore, uzeli su mi plac, ovo, do samu kuću, tako reći, a kuća mi je ostala. I šta, gde vam ide sad kanalizacija? Pa tu ide. Tu ide, ali tu je zapušeno. Tu ide, ali nema za zapišeno. Nema. I onda? Pa, ništa, čekamo kada će izađe u sudoperu. Ništa drugo. Da izađe u sudoperu? Pa ono, ko će na drugo mesto? Nema izlaz. Nema izlaz. A izlazila je tu i išla je u potok? Pa izlazila je tu, eno, sakta. Eno do ove bandere je šahta i tu je imala cev spoj. I ova voda je ispirala kanalizaciju. Da, voda je ispirala kanalizaciju. Tu je šakta postavljena, sve to zatrpano, vodotok skrenut i kanalizacija zatvorena. Oni računali ovaj kanal. I međutim, ja sam im odmah rekla i došla sam tu kad su postavili cev, prvi. Kažem, taj kanal uopšte ne postoji. Tu je ranije Bistrica išla. Bistrica je provedena tamo i taj kanal je umrtve. Ova samo voda da pojasnimo. Vi kad ste tude išla, ova voda je vodila tamo, jeste, kanalizaciju. Jeste. I sad se ovde zatvorili. Sve zatvorili. I sad ovo ide ovde, ovako. Oni tu su sad veli. Da. Tu i prolazi i ide tamo. Ona ide badava tamo. Nema ništa tamo. A tamo nema gde da otiče. A, pa otiče, ali nema ništa da ispira. Šta ima da ispira ona? Ona treba ovde da ide gde je kanalizacija. Tu je zatvoreno. Pa tu je zatvoreno. A kako izlazite vi sada da ovde? Pa, mi si imamo priključak tamo pored klanice stare, pored tvrđave, pa si izilazimo u grad, inače priključak za auto kuca. A ovi ljudi ovde što žive? Pa, taj put vodi a, paralelno. A taj put pored klanice? Da. Da, paralelno vodi, ali tu imaju isto problem jer se isključuju tu sa auto puta, pa onda malo većom brzinom voze, pa ovamo kroz naseljeno naselje gde imaju deca. Dobro, sad je taj zatvoren deo, sad tu ne prolaze više. Pa gotovo, nema ni sad. Da vidimo. A koja je to voda sad ovde teče? To je voda od ovo što... A što ispiraju? Mašine što grebu, klade nože, ali problem je kanalizacija ova i problem je put. Eno, vidite, to je sve bilo levo, to je uništeno od velikih kamiona i to će tako i da ostane. Pa da. Mi smo se budili jednako, vi ste izlazili... Da, dolazio sam ja to. I obećali su kao kad se završe radovi, da će da obnove put. Da, da će da ispošte to da ove. Oni treba dođi za neke dana. Ovde ne možete da, da je to zatvoreno. Pa ne može, znači, preko grada nam je uključenje. Pa da. Ako hoćete da idete za Niš, morate da idete moramo okolo preko grada da bi se uključili. Pa dobro, i šta sad oko kanalizacije, šta? Da se skupate, pa, da... Evo, pozvao sam upravo predstavnike policije, rekao sam da su se okupili ljudi, da to nije ništa nasilno, ali ljudi su ogorčeni, spremni su na radikalnije poteze. Pozvali smo glavnog inženjera, evo pre sat vremena, Grk kažu da je neki, još ne dolazi, čekamo da vidimo kako... Znači, vaš predlog je šta? Pa naš je predlog da kad već tu deonicu uništavaju, da... ovde provedu da ispira tu kanalizaciju. Da se sretnu vaša kanalizacija i potok.
negde da se sreće. Da si vrate vodu obamo gde je izla ranije. Pa ne, oni moraju odvod za vašu kanalizaciju da naprave. Jel' tako? Oni moraju odvod za vašu kanalizaciju da naprave. Pa mora negde da naprave odvod, ona je trenutno zatvorena. Faktički vaša kanalizacija ne ide nigde. Zatvorena. Pa tu dosta ljudi, a ovi tamo naniže? Tri kraka ima, znači možda 30 kuća na ovaj krak. Da? Tamo na drugi krak smo 9 kuća i tamo možda ima 15-16. A kako se tamo rešava kod vas? Tamo se isto ulivu ovaj potok, ali malo naviše. Postoji kanal ispod puta, za vas nije problem? Ne, ne, ispod puta prolazi. I dolazi ovdje? Da. Jer ova voda izlazi iz onaj tunel. Iz tunel, to je višak vode, ona to je višak voda. Da. Što odvedena za IVK nekad i kroz tunela ima. Ali ovo ustajalo sad, ovo smrdi, pogledajte kako. To miriš užasno kad se stopli. Jer to je od prošle godine još problem. Ne, gledaj, ona moj izu te pali već. I ona se stava se vrati, ona moj izu. Pa koga vi čekate sad? Pa čekamo predstavnika kompanije koja izvodi radove, ako možemo da se dogovorimo. Pozvao sam policiju, znači čisto da ih obavestim, jer je protest meštana. Šta planirate da uradite? Nenasilana, pa ako ne, ovi ljudi šta će? Izazovemo sanitarnu ekološku krizu, bolesti od kanalizacije se javljaju. Planirate li da preduzimate neke mere? Ljudi znači su spremni da zaustave radove. Onda to vodi konfrontaciji sa policijom i opet ništa ne rešavam. Ja sam uvek za dogovor. Grad tu nema nikakve ingerencije. Molim? Grad nema ingerencije, možda to možete pomoći od njih. Pa, grad ima ingerencije, ja sam malo pre zvao... Jeste njihovi stanovnici? Zvao sam inspektora i rekao sam mu, ljudi su slušali da su našli dobra radna mesta i neće da talasaju faktički. Ne žele da turaju prste u neke više interese, čuvaju si radno mesto i ćao.